ovo je prvi klip na kanalu Muhammed Vlogs i danas ću vam pokazati jedan kratak vlog u kojem sam išao na Marš Mira i izvolite, pogledajte. O, ja ne bomba za onu vladu, e, dolje otrije se glavom i puće na nam vrata, anamo. Da, da ova ispeko kahu, da, da. Ovi ne umi kocki na ovu kad mi kahu pio. Da, kad me reći kava, i mi kak za tolom, ovdje po tolom. To njemu, ej, pako kaj, on, pači kocku, on glavi, dobar ligi. Ne moraš žara, sad nema, sad ne može. Ne znam otkud samo sedim, pozadnje, onda sam osredio. Ali ne moram, moram naštimati, neće mi... Aj, čučni dole. Čučni dole, tako. Ne